Zdrav svima, dobrodošli na novi klip na mom kanalu FunFNAF Gaming 139. I sada ako čujete neku buku u pozadini, to je moj drug koji mi ne da snimam video. Inači, danas je update kanala, nano update ko, bukvalno da ću dobiti više sugove to, nego znate kako ja inače snimam samo sa ova tri žrebeta, to jest Felixom, Alexom i Viki. I danas sam odlučila da mi je preglupo da snimam samo sa to troje, jer ono, znate. Tako da sam odlučila da dodam još tri žrebeta, da je čisto tako da ih bude više. Znači, prvi je on, da. Ovo je Twist i preslatak je stvarno, mislim da je 2016. ili 2017. nisam sigurna. Znam da je preslatak on. Sljedeća je, ups, ona. Ovo je Lipicaner. Da, Pisaner, i zove se Kiara, da, Kiara. Ona je isto jako slatka, ali, da. Možda mi se malo ne sviđa što je potpuno crna, nema nigde ni jedne druge boje, bez značajno malo bela, ali ipak de. I treći žrebe je on, ovo je Munja, znam da ima glupo ime, ja inače ne dam konjima ovako glupa imena, ali ja to nisam mogli ništa drugo da smislim. Njegove uči su, on je Mustang i njegove uči su mi jako čudne jer malo ne izgledaju kako treba. I on je jako sladak, da sam pravo da zove Spirit, ali ipak već imam jednog Spirita, tako da ne može biti Spirit. Mislila sam da dodam već drebe Pegaza, ali ipak, on će mi biti kad budem snimala nešto vezano za Bajalu, inače ovako, ne, žao mi je ako mi vidite previše ruke, ali stvarno, video je prosto tako suđeno da bude kratak. I da, znači, ovo su žrebići s kojima ću budući snimati i naravno da vam se video svidao, ako vam se svidao ostavite dislike, a ako vam se nije svidao ostavite dislike, a mi se vidimo u sljedećem videu, bye!